Evo da se predstavim. Ja sam Danijel Sudarević iz Subotice i pričat ću o solarnoj jogi i mom iskustvu. Za solarnu jogu sam čuo pre 3 godine na emisiji na Rubu znanosti, gde je gostovao gospodin Hirarata Manek iz Indije i pričao je o solarnoj jogi i objašnjavao njen postupak ispravnog rada. I meni se svidela ta informacija koju on izneo na toj emisiji i hteo sam sam za sebe da proverim da li je to tačno on to što tvrdi. No, ja sam bio još sumnjiv na početku i hteo sam na internetu još da saznam da li je neko počeo što da radi, da prakticira tu praksu i naišao sam na Mikanov sajt koji je još bio u počnoj fazi izrade i napisao je svoje iskustva kad je stigao do svojih 5 minuta gledanja u sunce. I prosto me oduševio šta je tamo izneo i onda sam dobio još veću motivaciju da sutra ujutro ustanem i da odgledam svojih prvih 10 sekundi u sunce. I to sam uradio. I od tog dana mi se život promenio. Izdržao sam do kraja i za 1,5 dana sam odgledao svih 45 minuta i mogu reći da su moji sledeći benefiti to da imam bolje zdravlje, jači mi imunni sistem, bolje spavam, manje mi je potrebno sna, imam dublje snove, lucidnog tipa, bolje se osjećam, bolju koncentraciju imam, bolje pamćenje i bilo koje vreme da je napolju loše ili sunčano, vetrovito, kišovito, nema veze, znači meni ne smeta uopšte. Skroz se stopim sa okolinom i meni ne smeta. I osetio sam promene u sebi, da više imam razumevanja za druge ljude, da dobijem želju da pomognem drugim ljudima koji su u problemima i jednostavno bolje se osjećam kada nekome pomognem. Pre to nisam radio, a sada to radim. I čovjek se skroz izmeni kada radi solarnu jogu. Promeni sebe i onda menja svet oko sebe. Menja druge ljude, svoje prijatelje, svoju porodicu, rodbinu. I mene je promenilo definitivno. I imam skroz drugi pogled na svet i postavljam velika pitanja. Znači, zašto je svet takav kakav jeste i da li ga možemo promeniti na bolje. I solarna joga je savršena praksa i alat da ljudi mogu postići to zdravlje besplatno i koje je dato nama od rođenja na ovoj zemlji. Znači, nama je dato od rođenja da budemo neovisni od sistema koji nas je porobio, gde smo mi robovi, gde moramo mi raditi da zaradimo novac da bi mogli kupiti hranu, da bi mogli preživeti. A sada izlazi to znanje, ta informacija na površinu, svaki dan sve brže i brže, sve se više širi, pogotovo na Balkanu u vezi solarne joge, najviše se širi, najbrže, i ljudi se počinju budit i shvataju neke stvari. I jednostavno postaju neovisni sa solarnom jogom, dobiju zdravlje, ne moraju ići u apoteke i da uzimaju lekove koji su većina njih štetne. Mislim, navedite mi neki lek koji je uopšte išta izlečio koju bolest. Nema ga. Samo se kupuje, a vi ste i dalje bolesni. A sa solarnom jogom se izlečite, bilo koju bolest da imate, bilo koji zdravstvenih problema, sve možete izlečiti sa solarnom jogom. Samo morate raditi po pravilima Hirarata Maneka i toga se držite i s vremenom ćete dostići svoj cilj, da budete zdravi.
da imate više snage, više energije, više volje za život. I jednostavno onda se osjećate sretnije i onda počinjete da živite život, a ne život da vas živi. I zato je bitno ova informacija što brže da se širi, što više ljudi da čuje i da ljudi počinju stavljati na internet svoje iskustva, ovako da snime. Da mogu drugi videti i da dobije na težini. Znači, da ljudi vide da to nisu prazne priče u vezi solarne joge, da to stvarno deluje i da treba svako sam za sebe da proveri. I to kada odluče taj dan da krenu raditi solarnu jogu, znači, rešit će sve svoje probleme u životu. Sve. I svet će se promeniti. Ali je, znači, bitno da ljudi stavljaju svoje iskustva na internet, da bi ceo svet mogao da vidi i da se što brže širi, jer naredne godine, to jest narednih 5-6 godina će biti jako zanimljivi šta će se dešavati na zemlji. Ali solarna joga to sve rešava. Bez obzira šta god da bude na zemlji, vi ćete biti, znaćete u svakom trenutku šta treba da radite. Isto tako, ja dok sam radio taj proces, dok sam išao do 45 minuta, znači, osetio sam onako, dođe mi onako kao neka slika da ću sresti nekog u gradu, što se posle i desi, za par sati. Isto tako, imam neke snove da sanjam nešto, pa se to stvarno desi. I prosto je neverovatno da je čoveku dato tako nešto. Neverovatno da iskoristi to za dobro i za dobrobit drugih ljudi. Jer solarna joga je veoma divna stvar i to kada drugima ljudima počinjete pričati o njoj i kada oni krenu raditi to, onda se osjećate ispunjeno, znači da ste toj osobi pomogli, kome ste rekli, u vezi solarne joge, da može rešiti probleme, jer ovo je neverovatno, pogotovo za siromašne ljude, koji nemaju šta jesti, ovo je za njih dar sa neba, bukvalno, ova praksa, jer mogu se rešiti gladi. Samo treba krenuti širiti ovu informaciju. A što se tiče još mojih iskustva o solarnoj jogi, više manje to je to. Znači, bolje spavam, zdravlje imam jako dobro, manje mi je potrebno sna, odmorniji sam, imam više energije i jednostavno sve najbolje. Znači, totalno sam neovisan, ne uzimam nikakve lekove jer nisu mi potrebni, a i znam da su štetni. Tako da ja sam skroz neovisan od sistema. I preporučujem drugim ljudima da krenu raditi solarnu jogu i da širu ovu informaciju, da svakome kažu, jer na Balkanu se najbrže širi, a treba i ostatak sveta da čuje i širi se svetom, ali treba dobiti još veću brzinu. I želim se zahvaliti svakome ko je
napravio i rekao svoje iskustvo drugim ljudima i stavio na internet da mogu drugi vidjeti i onda da ljudi krenu i pokušaju, da probaju, da ispitaju, a ne odmah na početku da sumnjaju na to i samo odmahnu rukom i ništa od toga, jer to su gluposti. Ne, proverite sami za sebe. Ne možete tvrditi nešto ako niste proverili, pokušali. Tako da ne sumnjajte u to, proverite sami za sebe, radite po pravilima Hirarata Maneka, držite se tih 10 sekundi i sve će samo od sebe da ide. I to je to. To je to. Samo verujte u sebe i širite solarnu jogu. I za kraj želim reći da vam želim jako puno sunca i da rešite sve svoje probleme po pitanju zdravlja i da živite dobar život i da stvorimo dobru budućnost zajedno. Hvala.